Da, ja mogu da kažem, Železnik je poznat još u rimskom dobu, rimsko doba. Poviše love ribara su pronađene i rimski sarkofag. Postoje katakombe, pretpostavlja se da su to bili rudnici, gde se vadilo železo. U krajem srednjeg veka imalo je više stanovnika po turskim zapisima za 31 od Beograda. Koliko je daleko grad odavde od Železnika? 18 km. A koliko treba autobusom? Pa 45 minuta. Kako dobije ime Železnik? Tu se nekad vadila ruda. Ruda, železo. Železo i tako dobio ime. To je bilo u srednjem veku. Železnik je, mislim da je pre rata pripadao Srezo Bračarskom, ako se ne varam tako. Posle rata je imao opštinu. Opština je, ja se izvinjam ako pogrešim za neku godinu, mislim da je 1956. godine praktično oduzeta, formirana je opština Čukarica. Tadašnja Čukarica je bila na tramvajskoj okretnici kod današnje Ade Ciganlije. Banovo Brdo je praktično novo sagrađeno mesto, uglavnom ta opština Čukarica je obuhvatila ovaj ruralni deo Železnika. Možete molim se, gospodin TV92, koliko je daleko grad odavde? Stari deo Železnika se sastoji od Taraiša, to je turski naziv za zaseok. Inače, centar Železnika je bila crkva i sve ono što je oko crkve. Pa ovo je ovde kao neki centar. Prvo sledeće naselje koje je malo šire napravljeno, to je prvi, drugi, treći blok, napravljeno 48. godine, već pomenuto, izgradnjom lole ribara. Kasnije se to nastavilo novim izgradnjama. Izgradnja velikih zgrada u Železniku stala je negde 70. godine. Dole je imao lola ribar. Gore kod pošte je deo pošte, tako zove. Tamo je kod škole Braća Jerković, ovo je kod škole Vladimir Razor, tamo. Stari Železnik? Železnik je veliko naselje, neregulisano mahom urbanistički i da se na kraju krajeva osposobi još jedan deo Železnika, takozvane Aluge prema Petlovom Brdu, za jedno moderno naselje. Karakteristika Đorđija Guzulji je u sledećem. Bio je prvi upravnik grada Beograda oslobođen posle Turaka od 1811. do 1813. On danas ima jednu uličicu u Železniku za koju siguran sam žitelji ne znaju ko je taj čovjek. Granica? Pa ovako, sa južne strane nam dolazi Sremčica, tu se znači tu je tamo idemo Štanica, ovamo je Žarkovo, a ovamo su Aloge, tu je prazan prostor prema Ibarskom jezeru i Petlovom Brdu. Znači to su te granice. Petlovo Brdo, Rušanj, Ostružnica je jedan deo ima, Ostružnica i Matiš. To su sve koji okružuju Železnik. Znači imamo Sremčicu sa južne strane, onda imamo Sremačku šumu koja nadovezuje se Ostružnička šuma, Ostružnica, onda imamo stari Obrenovački put koji graniči, produžava se prema Matišu, onda gore sa istočne strane imamo Žarkovo, onda sa jugoistoka imamo Petlovo Brdo i imamo sa, može se kaže, isto jugoistok Krušenj. To recimo, dobili smo sport sad recimo, eto. Čovjek je napravio halu, imamo internacionalne utakmice, eto to ljudi to vole i to. Ali sa kulturom još uvek
Ništa. Nula. Je prvi gradonačelnik Železnika gospodin Čović. Prvi gradonačelnik je Đorđe Milanović Kuzonja, veliki vojvoda i njegov brat Arsenij. Naravno, posle rata napravljena je kolonija, nemački zarobljenici su radili na tome i ako bude vremena da se i to snimi, izuzetno lepo isplaniran prostor, parkovi, niske zgrade, one su dan danas tu žive ljudi. Za detinjstvo svakoga rođenog deteta ovde ima prostora, sad za ovo kasnije, to je već problem. Izvini, koliko treba autobusom do grada? Prosti, koliko treba autobusom do grada odavde? Puno. 1900 neke godine osnovan klub Železnik. Prvu loptu su doneli neki intelektualci koji su bili u to vreme, Dobrica Petrović, jedan od intelektualaca i osnovan je klub. Koliko ti često ideš tamo? Pa jednom nedelju. Jednom nedeljno ideš u grad? Aha. Što bre, samo jednom nedeljno? Evo ja sam Pa sad bio u zašto gradu. imam? Ti si sad bio, kako je bilo u gradu? Dobro. Bilo je par klubova, gasio je se Železnik, pa je nosio Crvena mašina klub ime, pa je kasnije nosio i klub Napredak ime, da bi ponovo izvršena fuzija Železnika i ostao je Železnik sad koji se takmiči u prvoj ligi. Zvezda je ime šampiona, ima nas 200 miliona, kao Partizan. Koli Partizan. Lokalni rivali su bili poznati Železnik i Žarkovo. Poznato je i to da smo bili u Srpskoj ligi, takmičili se dugo. Jedan od klubova koji je se takmičio, čak Železnik u to vreme je igrao kvalifikacije sa Slobodom Investitore Užice za ulazak u drugu ligu, nije prošao, otišla je Sloboda. U to vreme kad je Železnik bio maltene mesto koje je imalo 15.000 stanovnika, znalo je da bude 5.000 gledalaca na tim utakmicama lokalnog rivalstva. Fabrika je bila srž ovog naselja koje je napravljeno I posle stanovi rata. su se gradili, Da. ova fabrika je gradila stanove. Železnik je specifičan zato što je sad ta fabrika koja je to naselje napravila mrtva. Od Železnika do Beograda, koliko treba autobusa? Koliko treba? Pa koliko vremena? 45 minuta, sat. Hvala. Odavde do centra grada, koliko treba? Dobro, ja idem na drugu stranu, nego veći je problem što mnogo više ima autobusa privatnih nego gradskog saobraćaja. Mi mahom imamo markicu gradskog saobraćaja. Hvala. Mislite da te razija tako? Da. Pa treba sigurno može pola sata. A gledate B92 televiziju? Gledao. A ozbiljno, vam se dopada? Dopada. Na 62. kanalu, tako? Na kom? Na 62. Hvala. Na 10. Ti na A 10 62. je ovo, može da memoriše se na koje oči, a na 62. je. I u koliko će uda ova emisija? Naša deca se drogiraju, bave se kriminalom, jednostavno prepuštena su ulici. To mora se preseći. Ima bioskop, ali zatvoren. Zatvoren je. To je kod crkve dole. Imamo tu jednog Kandu koga Kandić Draga, njega preko zovu Kroki, recimo, znaju ga u Evropi. A on je čovjek koji je pobedio Sidu.
100 onih uličarki recimo u Amsterdamu i ništa mu nije bilo. I to je stvarno bio fenomen da su ljudi bili svedoci toga. Eto, to je neka anegdota. On je dokazao da sida ide iz glave. Ne bi to preporučio drugima da probaju. Samo ovima iz železnika. Ne, to je samo za njega važi, znači to je stvarno fenomen. Pa Železnik je druga država. To je sve, ovo što se kaže underground, pravi onaj underground. A šta mislite vi o ovoj fabrici ovdje? Su je zatvorili? Nisu je zatvorili. A kakva je to fabrika? Dobro? Pa, bila je dobra sad. Slavija? Ali će da bude. Biće opet, a? Gospođo, TV92, koliko vam treba do Beograda autobus? Ne znam, ja idem u fabriku. Kako idete? Od Lole Ribara, znači 2 stanice sam sad. A koliko inače treba? Pa da ne idete u grad? Pa, zavisi od toga kada autobus naiđe. Pa dobro, ali kad uđete u autobus pa do Beograda, koliko je to? A pa to možda jedno 20-25 minuta maksimum. Pa Železnik, pa ne znam, valjda pola sata, 20 minuta. Ovde je život jeftini, težak je recimo, teško se probijati bilo gde, teško se probiti u grad. Ovde ima ljudi koji dobro sviraju recimo. Ovde je teško kupiti instrument, nema ko da ti kupi gitaru, recimo momci iz grada su naviknuti, kaže tata hoću gitaru, hoću studio, hoću putovanje, hoću da naučim jezik. Ovde se to sve mora da radiš sam. Bukvalno sam, znači da počneš od dna, ovo je stvarno podrum. Mislim, ima još takvih naselja, ali kažem, ovo je podrum iz koga ti moraš da izađeš svim naporima. Da bismo napravili jednu dobru emisiju, morali bismo da provedemo 5 dana u razgovoru. Ja sam rekao, ima ljudi ovde koji ne izlaze iz Železnika, retko. Znači, tu se rađaju, tu se školuju, ali ima 100 ljudi koji ide u grad i koji se bori. Koliko treba do Beograda autobusom? Ne znam TV92, ne znaš? Ne. Dobro. Pa do 45 minuta do Zemuna. Dobro. Recimo, ako se sete ljudi sa 92-ke, noćni program 93. godine, recimo, 92-ke, koliko smo se javljali mi Železnik, mi smo se skupljali tamo gde se čuje bolje. I onda smo se javljali, vodila je program, recimo, Luna Lu, ako se seti, ona je vodila, bio je fantastičan program. Bio je neki Hedi, recimo, je vodio, ne znam, bio je onaj Srđan i onaj Šaper, su oni vodili jedan dan, pa Fleka je bio. I mi smo slušali masovno mi smo se skupljali po gajbama i slušali, to je bila sloboda. Mogu se da kažeš, kad se javiš na telefon, bez predstavljanja da kažeš bilo šta. Recimo, hoću da kažem, znači, učestvovali smo u tom urbanom životu. Ima ovde, recimo, bendova koji su stvarno dobro sviraju. Imamo, recimo, jedan dobar blues band, Crazy Joe and Dead Fish. Imamo jedan dobar band, onako svestran, mlađi band, Filio Diputana, Kurvini sinovi. Ali, kod nas je tako stanje, treba neko da ih pograd, treba lova, znači tu se nema i oni ostaju na marginama. Ima klinaca koji sviraju, recimo, oni moraju da idu po grupama nekako, da se rasturaju. Znači, teško se probiti do neke javnosti, do nekog uspeha, znači samo krvavim radom, nema niko da ti pomogne.